Boško Obradović, predlagač amandmana. Uvažena predsedavajuća, čim ste vi morali da se vratite, znači da je intervenisao neko sa vrha i rekao da su stvari izmakle kontroli i da hitno treba da se uvede red, da Martinović ne bude ovako crven kao što trenutno izgleda. No da se vratimo na amandman i član 3 ovoga zakona. Meni je najinteresantnije obrazloženje Vlade Republike Srbije zbog čega je odbijen ovaj amandman koji su između ostalog predložile i Dveri. Pa kaže, istovremeno na ovaj način onemogućilo bi se usklađivanje sa pravnom regulativom EU, odnosno direktivom 2014/57/EZ i uredbom 596/2014/EU, a time se ispunjavaju obaveze predviđene sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. Eto, ja zaista volim kada vi ovako lepo napišete da sve zakone koje vi donosite jeste zapravo sprovođenja direktiva iz Evropske unije, najrazličitijih obaveza koje ste preuzeli kada vam je Evropska unija čestitala pobedu u drugom krugu predsjedničkih izbora 3 sata pre zatvaranja birališta 2012. godine i sada vi naravno morate sve te direktive da ispunite. Ne interesuje vas ni srpsko tržište kapitala, ni naš domaći ekonomski interes, ni interes građana Srbije, očito je da je vama ključna direktiva Evropske unije. Dakle, neka Srbi i građani Srbije nestanu, neka država Srbija nestane, neka svi mi osiromašimo, neka nas strane banke opljačkaju, neka strane firme ne plaćaju porez u Srbiji na ostvarenu dobit, neka, dakle, budu zadovoljne samo strane banke i strane firme i neka sve drugo propadne u Srbiji, ali direktive Evropske unije se moraju poštovati, jel tako, gospođo ministarka? Sveto pismo za Srpsku naprednu stranku, to su direktive Evropske unije. Kad se probudite ujutru, vi morate da putem faksa dobijete naredbu šta ćete raditi toga dana i vi radite po direktivama Evropske unije. Hvala.